Krenulo. A još nešto da izjaviš? Prvi da kažem ovaj, za štampu. Da je komšija moj, ovaj, komšija iz grade pomogao da se instalira ovaj program. Kako je? Koje je sad i gotovo? Kaže da se instalira program za kameru. Da nije njega bilo, ja bi bio u užasu. Ne bi bilo novi klipova na YouTube. Ne. To sigurno. Miloše, komšija. Da nije bilo tebe, ja bi ostao u strahu i u bedi. Aj sad. Kao kaže, bio bi u neizvesnosti. Razmišljao sam šta ću, kako ću, ali ne mogu sam. Nekad ne mogu sam, ali nekad... Komšije su tu da bi se pomagale. Pa nije sve u... Znaš ono, treba biti čovjek i treba pomoći čovjeku kad je frka i kad... Mislim, kad je najbolje. Da. Klasika. Pozdravljam i tvoje roditelje, ovaj, koji su divni, i tvoj brat. I pozdrav za brata, ovaj. Brate! Pozdravljate komšija Kale. Tu smo.